Čoveče, ja sam to potpuno zaboravio. Slušaj. Kuku majko. Ja živim na Dorćolu. I zoveš arena. Ne, sad izvukao je rekao, snimili smo emisiju. A čekaj, sećaš šta smo snimili? Da. Slušaj, I zove on i kaže, e, jel si spreman da snimamo jednu emisiju? Ja kažem, ajde. Kako se zove emisija? Jedan dan sa. Ja kažem, to su da samo da shvatiš pionirski pokušaj, pionirski pokušaj nekog dokumentarnog sportskog ja kažem, serijala. Me, što da ne, rekao, raspoložen sam. I dolazi Šareni kod mene. I sad u stanu smo, krećemo od, od buđenja. Ja ležim u nekom kretanskom krevetu koji sam imao i ovaj komentariše, kaže, Kuzmo se svako jutro probudi spreman za trening. Ja sad skidam neko ćebe, imam dres, bacam se i radim sklekove kojih ne mogu da uradim dva. Znači sve je to naopako, a onda sedim, kaže, šta radiš slobodno vreme, ja držim neku knjigu sa biljkama. Ali okrenuto naopako, nešto bez veze, ej, znači šta jedemo, šta kuvamo.